Čestitam vam na ovom izboru za Babula Tuzlet. Znači, vi ste po mišljenju naših čitalaca, posetilaca, ostvarili najveći napredak prošle godine. Recite mi, koje su to bili rezultati na osnovu kojih ste, na koje ste najponosnije prošle godine? Meni najbolje bilo kad sam bila na prvom su Vojvodine do 10 godina i osvojila sam drugo mesto i u Šidu treće mesto. Aha. Da, to je veliki turnir bio. Aleksandra? Pa ja sam osvojila Kup Srbije do 10 godina, išla sam na Malti i tu sam osvojila prvo mesto i na Ohridu i igrala sam jedno finale do 12 godina. A igrala si i Smrikvu, tako? Da, i Smrikvu, tu sam stigla do četvrt finala. Da. A Teodora, ti si zaboravila da kažeš da si osvojila puno turnira zelenog nivoa, jel tako? Da. A sad ste počeli na dvanestici, tek pomalo, sad učestvujete na Kupu Srbije, srećno. Samo još nešto da vas pitam, koja vam je omiljena tenisarka? Sad smo gledali, bila je uzbudljiva, na Australijan Open. Meni Marija Šarapova i Serena Williams. Aha. Tebi, Aleksandra? Pa meni Marija Šarapova, Simona Halep i Anđelika Kerber. Dobro, hvala. A imate li, dokle mislite da napredujete? Imate li neke teniske snove? Ili da li biste volili neki poseban turnir da osvojite? Pa ja bih voljela da osvojim Australia Open i Wimbledon. A ja bi želela da osvojim Roland Garros. Dobro. Hvala i želimo da nastavite lepo da napredujete sa sjajnim rezultatima i u ovoj godini. Hvala.